Oče Serafime, dobar dan. Bog dobro dan. Ovo je predivan jedan trenutak koji će svima ostati u sećanju. A vaša poruka na sve ovo je? Poruka da narodu nešto lepo ostane, ovome kraju, ovome gradu. To je bila neka i moja, da kažem, ideja da napravimo jedno sabrano krštenje na reci Višavi. To je prvi neki možda ovako, od kako znamo da se dešava na takvom slučaj, da krštajnje bude ovde, da kažem, u reci. Inače, krštenje može da bude u reci, na moru, na izvorima, kupalištima, u kadi, u jednom bazenu, znači nije to, sve to dobro i blagosloveno. I ovo je možda zadnji trenutak, zadnji talas, kada vreme dozvoljava da možemo ući u reku i da se narod polije vodom, to jest da se krsti. Šta je poruka? Pa, šta je suština? Suština? Šta je ono što je duhovno, što je naše? Što je iskonsko? Da, krštenje mi se oblačimo novoga čoveka. Dobijamo novog čoveka, novog anđela, gde će taj anđel nas čuvati u sredini života našeg. I prosto, prilikom krštenja, ako je čovek stari od 7. godine, crkva nas uči da od 7. naviše, kada grešimo, greh ostaje, beleži se. Do 7. godine deca nisu, što kažu, grešni. Prilikom krštenja, čovek automatski spere grehe sve svoje. Opraštaju mu se. To je veliki dar Boži. To je veliki. I zato je poruka da mi, ljudi, posle krštenja, čuvamo tu blagodat koju dobijamo na krštenju. Peča dara Duha Svetoga. Pomazujemo se mirom. Krštavamo se. Odnosno, da polako menjamo sebe u novoga čoveka. Da polako... Neko preobraženje. Jeste. Naše duhovne. Jeste, jeste. Da polako prosto učestvujemo u bogosluženjima, postajemo novi članovi Crkve Božije, novo telo i tako, jer krštavan čovek, krštenog čoveka možemo i da opojemo, venčamo i da ispovedimo i da pričestimo, neku molitu da pročitamo za sreću, za bolest, a nekršteno ne možete ništa. Zato ono pežurativno kad kažu, da li si kršten? Jeste. Ima to u pirotu. Sam dobro pitan? Da, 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 jeste. To je baš odlično. Dodaj bi ono možda u pirotu se ovako često kaže, jesi ti proden kroz ja ću šetija. Znači, da li si prinešen si kršten? U svata ću jeste, šetija. Jeste, jeste. E sad ću vas pitam, iza nas je, iza vas je mnogo naroda, ljudi su u belom, koja je to simbolika? Čaršave su... Belo, oblače bele košulje, belu haljinu, preobražava čistoću. Znači, oblačimo se... Belo kao simbol čistoće. Bele peškire, oblačimo se, slačimo se, simbolizuje novu odeću i duha i tela. Jer krštenjem bukvalno peremo i telo i dušu. Zato mi postog oblačimo novu odeću, simbolika. Ja sam ovde video dosta dece, ali ima i starijih ljudi. Ima i starijih, dosta se prijavilo, onda je oko 140 osoba i tako, te hvala Bogu. Za kratak je bio period objavljivanja, ali to je... Mi ćemo snimiti kako će to izgledati, ali šta će sve dogoditi, s obzirom da je prvi put. A ipak od nečega počinjemo, danas počinjemo od nečega ponovo. Jeste. Samo da ne ostanemo na istom. Samo da ne ostanemo. Da ne ostanemo na istom kao što smo bili, već idemo po stepenicu, na više, na bolje. I šta, kakav je sam čin? Pa sam čin vidjet ćemo... Evo, oni će sići dole. Jeste na reci, tu će stojati dva sveštenika, krštavat će jednoga s jedne, jednoga s druge strane. A sam čin krštenja, kako se izvodi? Izvinite što vas pitam, ali sve treba reći narod. Jeste, pa sveštenik desnom rukom zahvata nekim sudom vodu ili rukom i poliva po glavi novo krštavanog. Kao vidim ovde ikonu koja ja stoji na reci, gde sveti Jovan Krstitelj krštava Gospoda Isusa Hrista rukom. To je preobražaj, znači on je dao pre svega taj novi zakon, novi zavet, gde svaki čovek kada se rodi, ako veruje u jednu svetu i pravoslavnu crkvu,
trebalo bi da primi i sveti čin krštenja. To je prvo i osnovno da bi bilo šta u crkvi čovjek mogao da primi. Da, simbol ovde još vidim. Mišava je naša reka, naš simbol. Jest. To je jedno i voda je simbol čistoće. Sam u pravu? Jeste, jeste. Hvala, jeste. Mnogo vam hvala, drago mi je što sam vas upoznao. Prvi put razgovaram sa vama. Vi ste sada ko u našoj crkvi? Ja sam sada namestnik pirotski, zamenik episkopa, nadležan za pirotski kraj. Jeste. Drago mi je, za sveštenstvo. Drago mi je, nadam se da ćemo sarađivati, bit će još mnogo događaja. Mi smo pratili litije, pratimo sve ono što na neki način treba da vrati narod crkvi, da ja ću da citiram patrijarha, da budemo ljudi. Tako je, tako je. Prvo tako, da budemo normalni. Ajmo ljudi da budemo ljudi. Jeste, da budemo normalni, da budemo ne nešto uobraženi, da budemo prosto jedan dobar narod, da svakom izađemo lepo u susret, da kažemo lepu reč, što je najbitnije. Danas nedostaje lepa reč, osmeh na čoveku nedostaje. I još jedan detalj, opština Pirot, ja ću vezivati samo za ime predsednika opštine, je mnogo toga od kako je ta vlast, mnogo toga vraćeno, i slava grada, i litije, da. Evo i ovo, imamo mnogo toga, lokalna samouprava i crkva su veoma bliski, mnogo je manastira restaurirano, sređeni hramovi. Jeste, hvala Bogu, imamo lepo. I ovo je zajedno, opština ovo radi zajedno sa vam. Pa zajedno, evo, to je sportski centar Pirot, da. Isto da kažem, organizuje, to je neša, da. Jeste, da nam pomogne, gdje iskustva do zvučenje, kabine i tako dalje, da prosto, a kako ćemo ako ne učestvujemo zajedno? Da. Onda nismo jedno. Tako je. Mnogo vam hvala, ne znam da li sam vas zadržao, pratit ću sve ovo sa velikim zadovoljstvom. Mnogo hvala i neka sa srećom. Hvala vam. I sa srećom svima onima koji budu danas kršteni. Čestitamo svima. Hvala lepo. Koji su se krštali.